Dobar dan. Dobar dan. Vaš sam ubedio, zašto neće vaše kolege da govore? Pa, sramota ih. Uf, nema sramota. Sve što je pošteno, nema sramota. Dobrodošli na vaš. Bolje vas znaš. Jeste bili ranije godine? Bio sam prošle godine prvi put. Od prošle godine sam i krenuo na vaš. E pa onda smo počeli zajedno na ovom prostoru i mnogi kažu da je prošle godine sama organizacija, prostor kompletan, sve bilo na najbolje. Bilo je odlično, što više cijele godine na vašem, bilo je odlično. Među boljim vašarima kažu Pirot sad u Srbiji. Među najboljim i Popa Zajevo i ovakvu organizaciju. Je tako? Baš mi je drago čuti, demantujemo sve one priče o Pirotčancima. Da, da, da. A šta držite vi, šta baš radite? Sportske garderoba trenerice. Sportske? Sportske garderoba trenerice. A, bravo. Sve ukupno, atmosfera, interesovanje ljudi, zadovoljni ste? Bilo je dobro, da, bilo je dobro. Vidjet ćemo kako će ove godine, ali prošle godine je bilo odlično. Tehničkim uslovima ste zadovoljni? Da, da, dobro. Su cene visoke, nisu? Za mesto? Pa, tu su negde, kreću se onako, da kažem. Koliko je? U odnosu na ostale vašove, tu su neke sredine, da kažem. A koliko je po metru? 5502 metra. Dobro, da vam poželim dobro vreme prvo. Hvala. I naravno, da dobro radite. Nadamo se da je dobro. I da se vidimo iduće godine. Sigurno.